kako žive u Norveškoj. U Norveškoj je otišao ovaj čovek, otišao turista. Otišao turista u Norvešku i on vidi ovo, kako se zove ono, piše ovo, seks muzej. I jedan stavio tamo, onaj, kako se zove, ono što se okreće, onaj točak na brodu. I kaže gospodine, pa šta će vam ovaj točak ovde u seks muzeju na brodu? A on kaže, pa vidite da ima kaže, goleme, za ruk, za šake, da se drži, da se okreće. A on kaže, to moja žena vole.